Kad sam ja njima u tom momentu rekla koliko ja imam do tada mečeva i kao koji je moj skor, znači mi se wow. Nije to baš ni najzdravije, jel, toliko kila skidati svaki put, jer ostavlja ozbiljne zdravstvene posljedice. Mene na pripremama nećeš vidjeti da ulazim u restoran bez vagice. Iako sam stvarno neko ko je u svetskom prvenstvu o tome kako ću biti prvak sveta, pričao 6 mjeseci unazad, da ću bio četvrtak, sećam se, sam ušetala u boksersku salu prvi put i od tad je sve istorija. Da. Plakanje je isto moj filter, isto kao i šetnja. Znači, te dve stvari u paru, fenomenalno. Milina. Prvo pitanje za Anđelu je možda malo iznenađujuće, ali pokušat ću da uspostavim neku vezu sa jubilejem. Da li se sećaš gde si bila 2. aprila pre 10 godina? Da, zamisli, sećam se, a sad ću ti reći i zašto. Pre svega dobar dan i hvala ti na ovom pozivu. Hvala tebi na gostovanju. Ne, čast je moja da ovde gostujem. A što se tiče 2. aprila pre tačno 10 godina sam prvi put ušetala u boksersku salu. A slušaj sada, ja sam igrala inače odbojku, bila sam u kolektivnom sportu, blago već nezadovoljna pre 10 godina čitavim stanjem, prosto nisam se u tome nekako ni pronalazila, nisam tamo učila šta je kolektivnost, baš sam o tome i pričala nedavno. I drugarica moja sa kojom sam se tada intenzivno družila u srednjoj školi je krenula na boks. I krenula je možda par mjeseci ranije, pre ovog 2. aprila, i ona je mene stiskala već vremenom kao ajde da i ti kao kreneš da vidiš šta je u stvari pravi sport, a ne taj tvoj odbojka za devojčice. Međutim, ja sam odbojku stvarno sam jako voljela. Volim je i dan danas, obožavam da igram rekreativno. Predivan jedan sport, prelep, i pritom je jedini idol kojeg sam ja imala u stvari bio Ivan Miljković. Stvarno? Da, naš odbojkaš i kapiten tadašnje reprezentacije. I ona je mene, forsirala me već preterano i ja sad iz inata njoj da dokažem da ja kao jedna odbojkašica mogu da se nosim sa tim treninzima. Dana ranije, odnosno 1. aprila njoj obećam, sutra ja dolazim, kako se zove, na taj vaš trening, bokserski trening, u boksersku salu tada na Spensu. I ona kao kao 1. april važi, rekao, vidjet ćeš, ja sam ozbiljna, jeste dan šale, ali ja se sad ne šalim. I zaista dan posle sam, tačno bio četvrtak, sećam se, sam ušetala u boksersku salu prvi put i od tad je sve istorija. Da. A da li misliš da je boks možda za tebe, jer si baš u tom intervjuu koji si pominjala, rekla da si takmičar, da li misliš da je boks baš bio sport za tebe, a ne neki drugi sport, jer se zapravo skoro sve zavisi od tebe ako isključimo sudije koje su izuzetno uticajne, za razliku od timskih sportova gdje mnogo zavisi od drugih? Upravo to je, ja mislim, bio prvi moj argument zašto ja više ne želim da se bavim odbojkom. Tada, u tom periodu sa tim godinama, pre 10 godina, prosto ja sam uporedo jedno vreme trenirala odbojku i boks, međutim, nekako iz utakmice i u utakmicu, iako to nije bio neki visok nivo, to je bila prva Vojvođanska liga, ali svejedno, za mene je ta Vojvođanska liga bila kao olimpijske igre. Prosto svaka utakmica je za mene olimpijske igre i ja jesam sanjala i tada o reprezentaciji, da nastupam za reprezentaciju kao odbojkašica. Međutim, nekako u tom timu, možda i do tima, možda i do mog gledišta u tom momentu, prosto šta smo mi tada tinejdžerke bile, a ja sam imala neke svoje ambicije. Ja nisam tamo doživela taj moment kolektivnosti i osim toga nije mi bilo fair da ja, pošto sam igrala libera na ovu moju visinu ili ne visinu, za odbojkašicu jednu, da se ja požrtvujem za tu neku loptu, pa pokušam da je spasim, meni sasvim to dovoljno. A da 5 devojaka ostalih gleda i onda se još na kraju trener, kako se zove, na klupi hvata za glavu što ostalih 5 gleda. Nebitno da li sam ja tu loptu stigla ili je nisam stigla, i sa druge strane meni je taj moment da stvarno 5 devojaka samo gleda kako ta lopta posle pada i niko još nije krenuo za njom, to me nekako izbacivalo iz takta. Sa druge strane, naravno, opet kažem, to je period bio sazrevanja i odrastanja. Nije mi bilo pravo da kada ja pogrešim me ceo tim u stvari krivi za moju grešku. Prosto to su bile neke stvari s kojima ja tada nisam mogla da se izborim i tada je već i dolazilo leto, kako je bio 2. april, pa je zatim dolazilo leto. Ja sam sve nekako intenzivnije u stvari ulazila u taj boks, prosto imala sam tada neke trenere koji su se meni baš posvetili, verovatno su videli
potencijal u meni da zaista mogu da napravim neki rezultat i intenzivnije sam krenula da treniram skoro svaki dan, gde sam ujutru sam na odbojci, pa sam uveče na odbojci, pa sam posle na boksu i tako celo leto i prosto onda mi se svidelo to što se neko posvetio samo meni. Tako sam ja i doživjela taj individualni sport kao da je u stvari sve samo na meni, iako nije, to sad vidim sa ovim godinama i kad napravim retrospektivu unazad. I pritom, opet kažem, sve te neke devojke mi nisu odavale taj neki utisak da bi ja sa njima mogla da igram ceo život. Kao što ja sad imam utisak, dobro, ajde i starija sam i ljudi oko mene su zreli, ali imam osjećaj da sa ovom reprezentacijom ja mogu ceo život da idem i da boksujem, mislim ceo život, jer bar sigurno još 2 olimpijska ciklusa, to je mislim sasvim okej. Jeste, naravno da je okej, ali da li si tad sanjala te velike snove da ćeš 10 godina od trenutka kada si ušla u ring prvi put biti svetska prvakinja, jer si u nekom intervju rekla da ti zaista želiš čime god da se baviš da radiš savršeno i perfektno. Mislim, skoro si savršena bila na studijama, tako da nije bilo perfektno, ne znam da li sebe krivi što si imala samo 9,8 proseka, ne 10. Pa ne krivim se. Šalim se, naravno. Ne bih izuzetan prosek. Stvarno. Pa ne mogu reći da nisam zadovoljna na kraju, koštala me ta prva godina, ali dobro. Pitanje je bilo. Da li si tada postavila cilj, taj? Nisam, jer prosto nekako u tim godinama ti mene i da si pitao, možemo na ti? Naravno. Da si me pitao ili bilo ko drugi da me pita šta je to što bi ti tačno, čime bi ti tačno volala da se baviš u životu i da budeš najbolje na svetu, ja ne bih znala da dam odgovor. Prosto to je nekako dolazilo u koraku sa mnom. Vjerojatno je trebao i taj moment da ja vidim i osetim da ja stvarno u tome jesam dobra, ali ne da mi neko drugi kaže. Jer, mislim, ko što i mama, svaka mama će reći, ti si meni najlepša na svetu i ti si meni najbolja i ti si najbolja ćirka na svetu, jel da? Meni je trebalo ono objektivno i da ja osetim da imam taj unutrašnji osjećaj da sam ja stvarno u tome zaista dobra i da osetim ono u grudnoj kosti da ja od toga stvarno mogu da napravim nešto, kao što se na kraju ispostavilo. Vremenom su meni dolazile ti snovi i te ambicije, ne mogu da kažem da su bili odmah na startu, međutim onda nisam uspela baš u tom, pošto sam ja bukvalno iz 2 serije se bavila sportom, to je bavim se ovim sportom. U tom prvom delu mog bavljanja sportom pre te veće pauze nisam ja napravila neki značajan rezultat. Ja sam to je bukvalno tim rečnikom narodskim zakačila medalju na evropskom prvenstvu omladinskom u Turskoj 2018. godine. Voljom žreba sam bila u polufinalu. Znači, faktički sam došla tamo i dobila sam, zato što sam skinula kile, ja sam dobila bronzanu medalju na evropskom prvenstvu, tada sam boksovala 48 kilograma na ovu visinu. Wow. Tako je, da. Sad ne bi mogla ni da se zamislim, sad mi muka i ovih mojih 57 nekada. Ali dobro, ajde, tad sam bila i dete, možda još u razvoju, možda je to tad bilo lakše, dosta sam sad i sazrela i fizički i psihički i mislim da sad moje telo prosto ne bi moglo da spusti, ne bi ni trebalo, osjećam se fenomenalno. Međutim, neki ti veći snovi su vjerojatno došli tada kada sam ja videla da i na tom evropskom prvenstvu gde sam imala sam medalju, osvojenu već, ali sam videla da sam odboksovala meč sa devojkom koja na kraju uzela zlato do 18 godina, relativno egalo, ona je bila ubedljiva, sve 3 runde, pobedila me totalno dominantno, mogu reći, ali opet nekako se možda tada već javio taj osjećaj da stvarno ja mogu da napravim nešto. Vjerojatno zato što je to i ta velika scena, nastupaš na velikoj sceni, 2 su ringa, pa sam ja već tada bila deo toga, moguće da je to tada došlo. Međutim, ti veći snovi su verovatno, u stvari ne verovatno, nego ono kad sam ja sigurna da sam ih sanjala jeste moment kada sam ušla u seniorske vode. To je bilo po završetku fakulteta? Ne, nisam još ja upisala fakultet tada. Znači ja sam u seniorske vode ušla 2000, nemoj držati za reč, ja ne znam, 17. Ili 16, nemam pojma. Nemam pojma, nije, 2019. u stvari, da. I onda sam, ili 2018. Ne znam, nije ni važno.
Pre 6-7 godina. Dosta ima. Kada sam ušla u te seniorske vode i kada smo tu krenuli da se krećemo po tim seniorskim turnirima, prosto u bilo kojoj kategoriji uvek se uhvati neka devojka koja već ima neku medalju, tada je ženski boks u svetu već uznapredovao i prosto ili ima svetsku medalju ili evropsku, retko sam tada sretala još devojke sa olimpijskih igara i sa olimpijskim medaljama, ali tada je već meni bilo, voljela bi ja kao ona da imam taj neki rezultat, da ostvarim. Pa se onda prosto sretnem u ringu. Pa onda ja izgubim ili podeljenom odlukom ili jednoglasnom odlukom sudija, ali nije to neka razlika. I tada polako, bez obzira na poraze ili na neke pobede, prosto vidim da pripadam tom nekom delu i da uvek fali nešto. I zaista u tom nekom periodu ranije, pre nego što ću napraviti pauzu, koju sam napravila 2020. godine, uvek je falilo to nešto malo. Sad, to su detalji koji u stvari prave veliku razliku, ali to smo sada uspeli da peglamo. Da li su ti detalji fizički ili mentalni? Tada je bilo i jedno i drugo. Zaista ja sada kada pogledam sebe ranije, pre te pauze, dosta sam ja drugačije izgledala nego sada. Iako boksujem istu kategoriju. Tada sam boksovala kategoriju do 57 kg, međutim bila sam nekako sitnija i osim tog fizičkog izgleda nisam bila konkretna prilikom udaraca, moji udarci su bili dosta slabiji. Ja sam fizički bila slabija, što je verovatno došlo vremenom kako sam ja sazrevala i kao osoba i psihički isto tako kao osoba. Sve se to nekako poklopilo da sam sada posle te pauze u stvari skroz drugačiji jedan bokser. Ima tu neke sličnosti, ali ja kad pogledam sebe tada i sada, jedino što isto je moj gard koji je kontragard. Ja sam i dalje ostala levoruka, ali mnoge stvari se razlikuju, tako da ta pauza koju sam ja napravila uopšte nije negativna, iako je tako nastala iz neke negativne, moje percepcije svega toga i prosto došlo do nekog zasićenja, ali je u stvari donela mnoge benefite. Da, dakle, ti si krenula da se baviš boksom i napravila si pauzu tokom koje si studirala, tako? Ako se ne varam, 3,5 godine otprilike. Da, tako je. I nisi tu boksovala? Uopšte. Znači, neverovatno. Mislim, ti si, tvoje bavljanje boksom se svodi na manje od 10 godina, ako se 6. Pa da, eto, na 6,5 godina, da. I htio sam da te pitam, jedna stvar mi sad upada u oči, izvini, pitaću te za povratak boksu, ali vidim da su ti šake ženstvene, da su ti prsti dugački i da li je, mislim, znaš, da li je to neobično, ne znam, znači to mi je sad, evo, upalo mi je u oko. Pa, ajde, osim što vodim računa ovim kao zanokticama i noktima, da to bude uredno. Sad sama anatomija moje šake je verovatno prirodna, odnosno genetska, je sad to što je očuvana, verovatno ti odatle vidiš, ja odavde već vidim malo neke ožiljke i to, ali sad nisu mi prsti izlomljeni. Iako ja sam imala povredu šake prošle godine, jer pretprošle, baš kako sam se vratila, tamo sam odboksovala 1-2 meča i pred balkansko prvenstvo polomim šaku levu. To je polomim jednu kost, metakarpalnu kost, ali mi nismo znali to uopšte, ja sam odbuksovala i 2 meča, tako. Tad smo bili u kampu gde bukvalno i pogotovo van sezone tamo u Bugarskoj nismo imali ni doktora, tamo ni menjačice nisu radile ništa i tako smo, ona je natekla i vremenom je splaslo, ja sam po tim bolovima odbuksovala 2 meča sam imala, nisam imala više, što je možda i dobro i tek kad smo se vratili 20 dana posle tog udarca koji je bio kritičan, smo saznali da sam ja šaku u stvari slomila. Srećom nije bio neki veliki lom, brzo je to zaraslo, tako da, ali na tvoje pitanje, pa ne znam što bih ti rekla, možda sam i suviše dobra u tome pa su mi ruke očuvane, ali kažem te, evo ja odavde već vidim neke ožiljke koje, čak imam i sa boksa su, imam i par zanimljivih vrlo. Jedan mi je baš onako jedna super priča, imam ovde jedan ožiljk, ne znam da li kamera može uopšte da uhvati. To je iz prethodnog kluba kada sam bila stvarno jedan odličan trener i pre svega odličan čovek s kojim ja i dan danas sam u sjajnim odnosima. On je imao svoju teretanu, odnosno svoju malu, kako se zove, salu u sklopu kuće isto. I naravno imao je salu gde drži treninge, ali imao i to pošto je ogroman obožavalac i fanatike za boksom. I kako je dolazio period korone, mi smo tako trenirali da sam ja, pošto je sve bilo zatvoreno, onda sam ja dolazila u to selo i tamo sam trenirala kod njega u tom okrajku, međutim ima onu kruškicu i to je sad svima zanimljivo i ona je bila onako podosta visoko postavljena, međutim meni je to naravno bilo zanimljivo, ali mi je bilo tada suviše teško da ja podignem toliko ruku i da ja to naučim, da naučim tu motoriku i onda mi je palo na pamet da
poslažem 2-3 ploče za tegove, jel? I da se podignem. Sad kako je moja ruka, verovatno i telo mi je zapamtilo tu visinu, ja sam tako isto podigla ruku i krenem da udarim, međutim čak sam mu i oderala tu drvenu ploču što drži. Povredila si ploču. Da, povredila sam ploču, a ona mi je vratila samo s ovim. Tako da eto, imam jedan ožiljak koji je ostao za ceo život sa jednom zanimljivom pričom. I nisam i dalje naučila da eto, vidi. Da li si gledala Devojka od $1 milion film? Kako ne? Šta misliš o tom filmu? Dobro pitanje. Svakako to je, sam motiv filma jeste da zaista devojka živi taj život i živi za boks. I ja nekako i osjećam da, evo sada, od kad sam se vratila i pogotovo kako su krenuli da se nižu određeni rezultati i kako vidim kako moj tim i moj klub i osobe u tom klubu zajedno sa našim trenerom bukvalno žive i dišu taj sport. I ja zajedno sa njima. Prosto ako izuzmemo način na koji se završava film, mislim da je to bukvalno ono što krasi boks. Nekako mi na kraju odemo sa njim u taj grob, ajde da tako kažem. Da se život i završi kao da, ja imam osjećaj da kao od kad sam krenula da treniram boks, da je počeo jedan novi život. Znate, meni je, i tako mi deluje da zaista se ti borilački sportovi, evo ja sad pričam o boksu, pošto se boksom bavim, ali sam jedno vreme u periodu od te 3,5 godine kada sam napravila pauzu, radila sam u jednom borilačkom centru baš pri Novom Sadu, ogroman, koji ima različite borilačke sportove i prosto ti momci tamo, ajde su pretežno momci tada bili kada sam ja radila i njihovi treneri koji su nekada bili borci, oni žive taj život. Prosto to uđe u krv i kao da zaista život, to jest novi život počne sa tim borilačkim sportovima i to je neka druga priča, skoro neka nova dimenzija, kao paralelni univerzum. Spremala si neke od njih, radila si iz ugla trenera, ako se ne varam? Jesam. Nisam radila nešto mnogo, ali imam iskustvo i u tome i u tome sam se Kako je muškarcima da slušaju ženu u tom smislu, pogotovo u borilačkom sportu? Znaš šta? Pa ja sam radila na fizičkoj pripremi, nisam se uopšte tog tehničkog dela ni dirala, pogotovo što sa bokserima nisam radila, ja sam radila sa MMA borcima tamo. Po meni, mislim, iz mog ugla gledanja, meni je bilo fenomenalno da radim i s druge strane nisam nešto primetila da me neko gleda drugačije. Pogotovo što ti momci, MMA sport je malo drugačije koncipiran u odnosu na amaterski boks, odnosno naš olimpijski boks, pa znaš, njima je važno da čuju koji je tvoj skor. I onda kad sam ja njima u tom momentu rekla koliko ja imam do tada mečeva i kao koji je moj skor, znači mislim se, wow. A za mene to niti je bio neki skor, niti sam ja to ikad tako gledala, jer mi to gledamo kroz osvojene medalje ili kroz neka postignuća koja napravimo na tim najvećim takmičenjima. Tako da, moje iskustvo je bilo lepo. Momci koji su tada radili sa mnom i ja sa njima, s kojima sam sarađivala, nisu mi odavali neki utisak kao da me gledaju, da sam ja nešto tu manje vredna. Ne, šta više, čisto su mi dolazili ono da mi traži da im držim fokusere isto. Da. Mislim i deo fizičke pripreme, prosto kroz taj specifičan deo mora se zasnivati na tome, tako da smo se dobro snašli. To jest ja sam se super snašla i lepo smo se uklopili. Jer verovatno to je taj mentalitet borilačkih sportova koji mi imamo i mi kao da pričamo nekim istim jezikom koji je nekom drugom neshvatljiv. Fokuseri su zapravo oni delovi gde on udara, je li tako? Kao to vidimo u filmovima raznim. A dva pitanja s tim u vezi. Daj reci, na primjer, nama muškarcima koji bi hteli dobro da izgledamo. Koja je jedna, ili to sam pitao još nekog, Igore, za vežbu, Mariju Lojanicu, pa mi je rekla šetanje. Koja je jedna vežba ili, na primjer, kad bi rekla, radite tu vežbu, da li su to sklekovi, da li su to čučnjevi, da li je to zgibovi, na primjer, kad bi rekla, ili ne znam, dve. Jedan prijatelj moj koga često pominjem ovde, on kaže, molim te, znači, kreći se i ako već ne možeš, radi sklekovi i trbušnjake, ako te već mrze iz ostale stvari. Ili ima ta neka jedna vežba? Da li je to plank koji je sad popularan ili šta? Ne. Nema. Ja ne bih nikad izdvojila jednu vežbu, pogotovo, jer zavisi šta je cilj. Šta je tačno cilj? Ok, cilj je fizički izgled, ali šta? Da li da smršaš, da li da se ugojiš, da li da se, što mi kažemo, napucaš ili da ne znam šta, zavisnosti, jel? Ali svakako iz aspekta zdravlja uvek bi izdvojila neki brži hod.
I sad, naravno, ima milion razloga zašto bi to izvela. Prvo, zato što nemamo udarne površine, drugo što radimo na našem kardiorespiratornom zdravlju, odnosno zdravlju naših srca i kardiovaskularnog sistema i disajnog sistema. A osim toga, šetanje, pogotovo u prirodi, mislim da bolje ne može. I recimo, moj otac je neko ko mnogo šeta i ja sam recimo to baš naučila od njega. Da. Ja obožavam da šetam, čeka, ovo je moja koleginica iz kluba, drugarica pre svega, i jako smo dobre i privatno se družimo mnogo, često smo u sobi zajedno na kampovima. Sara, naša najtrofejnija bokserka, ona živi 40 kilometara od Zvornika. Ona mi kaže, stvarno, jedno me neće začuditi da te vidim u Bratuncu kod mene kako si sa rancem došla i kad te pitam otkud ti ćeš reći, pa evo ja prošetala. Ja zaista obožavam da šetam, pogotovo tamo gde ima priroda, mislim da je to to je za mene filter bukvalno. Tako da bih ja, ako bi izdvojila baš nešto, izdvojila bih to šetanje. Drugo pitanje s tim u vezi, da li ti je pomoglo i koliko ti na samopouzdanju značilo to što si završila fakultet i koliko je to uticalo na tvoj rad tu? Abnormalno. Baš mnogo. Samo da se vratim vamo na ovaj fizički izgled. Ja do sada sam zaboravila ono što je mnogo bitnije. Ishrana. Ishrana, aha. Mnogo. To je u stvari ono što... To je taj prvi alat koji je vodeći po pitanju toga, jer prosto sve je do te energije. Znači, koliko energije uneseš u odnosu na tvoju trenutnu potrošnju će se u stvari nešto u tvom organizmu desiti, promeniti ili se neće ništa menjati ukoliko si na nuli i osim toga oni čuveni makrosi kojima sad svi pričaju, proteini, ugljeni hidrati, masti, pa po njihovom rasporedu opet zavisi kako će se ta masa rasporediti na telu ili gubiti na telu. Izvini, kada pričaš već o ishrani, molim te, znači ja sam malo isto da, reci mi jednu stvar, da li vi kao bokseri, na primjer, mislim da je u Rokiju bilo da jede 20 jaja i tako dalje, na doručak i tako? Pa dobro, ja ne jedem baš 20 jaja, ali sam ja neko ko zaista voli da jede jaja. Znači, sad kada je period posta, onda ako mi nešto baš nedostaje, onda su to jaja na sve moguće načine. A čekaj, pa ti si skoro je bilo svetsko prvenstvo. Da, ali sam, počela sam, post je počeo 3. marta, nama je takmičenje počelo 8. ali bez problema. Postila si i borila si se, osvojila si titulu svetskog prvaka. Da. Ali to je ta neka viša sila i taj neki viši cilj, verovatno, pošto težim tome da budem religiozna, ne mogu ja kažem kao religiozna sam, jesam, ali mislim da je najbolje reći da zaista težim tome da budem vernik i da s te strane im to duhovno uzdizanje, da je, tako kažem, i tog duhovnog dela naše ličnosti. Prosto imam osjećaj da je i to isto jedna puzlica koja čini ovaj uspeh. Osim svih tih treninga, osim tog sna, osim nekog odricanja i ne znam ti nija čega, pa i to je isto jedan deo, prosto to duhovno čišćenje, post nije to samo, jeste ishrana i sad kada mi gledamo iz te prizme sportske, nama je jako važno šta ćemo da unesemo, zašto, zbog energije, kako se to troši, zašto je važno jesti ovo pre treninga, ovo posle treninga i sve je to nešto čime se ja bavim, ali prosto, verovatno baš zato što posjedujem neko znanje u svemu tome, ne mogu da kažem da sam sad ja nešto tu preterano stručna, ali imam verovatno dovoljno iskustva rada na sebi, jer sam dosta testirala sve to na sebi, eksperimentisala, onda mi je lako da rasporedim te stvari čak i kada je post u pitanju. Sad to što meni na psihološkom delu fale, ne znam, nekada kuvane jaja ili mi fali nešto što baš volim da jedem, to je sad druga stvar opet. Ali da, u suštini sve ja tu uspem da iznevelišem, ali sam opet nekako skrenula s te teme. Ne, nisi, ja sam skrenuo s teme, nego sam htjela ti, sad kad već skrećemo s teme, to je kada sam ja skrenuo, usmjerio sam te tome. Idemo dalje. Da, bila ti je jako bitna u Nišu posjeta i toj crkvi, da znam da si to negdje izjavila, da ti je to nekako u tom psihološkom smislu bitno i da li meni osoba koja mi je jedna od najboljih, možda i najbolja koju sam upoznao, Novak Đoković, da li ti je i tu nešto pomoglo kada vidiš da kod takvih ljudi oni sličnim putem žele da ide, pa ti to nekako otvori vrata? Jeste, nekako, davno sam ja prestala da imam idola, da tako kažem, ali Novak Đoković je stvarno neko ko je kao neki mentor, kao neka, zvezda vodilja, da tako kažem, prosto, ja pošto sam pročitala njegovu knjigu i onda vidim kako on na svojoj karijeri
radi do detalja i što se tiče ishrane, što se tiče edukovanosti njegovog stručnog tima i što se tiče tog duhovnog dela, što se tiče psihološkog dela i onda prosto takav jedan čovek, pre svega, pa sportista, koji sve te stvari obuhvati i diže ih na viši nivo. Eto, ti si imao priliku da ga upoznaš. Eto, tvoja reakcija sve govori, ja nisam imala priliku da upoznam, zaista bih voljela, moj tim, Sara i Mirko, koji su bili na olimpijskim igrama, oni su ga takođe upoznali, znam da su oduševljeni. Ne, čak. Pa, eto. Ja se nadam da ću u jednom momentu uspeti i ja da ga upoznam, da će nam se poklopiti negde putevi. Prosto, kada se on čovek na tom nivou bavi sa svim tim stvarima, to prosto govori prvenstveno o tom celokupnom razvoju ličnosti, jer super je to, on je na vrhunskom nivou kao teniser, tehnika je njegova fenomenalna, on se živo pobeđao, ali prosto i u njegovoj knjizi milion puta pričao o tim nekim stvarima koje su ga koštale nekih pobeda, nekih titula, nekih mečeva, zdravlja pre svega i tako dalje. Tako da sam ja, eto, uz pomoć njega i još opet uz pomoć par nekih ljudi koje volim da slušam, shvatila da super je to što ja fizički napredujem, ali to nije dovoljno. Jer prosto desilo mi se, i to sam shvatila verovatno posle evropskog prvenstva gde sam pobedila jednu devojku tada koja je bila na olimpijskim igrama prethodne godine, pa je ove godine isto bila, to je prethodne olimpijske igre, pa je sad u Parizu bila na olimpijskim igrama i osvojila je bronzanu medalju. Ja sam je pobedila na evropskom prvenstvu podeljenom odlukom, onda smo otišli na Tajland, onda je ona mene pobedila podeljenom odlukom. U meču koji je tebi bio presudan i preloman? Nije nam bio ni presudan ni preloman, ali nekako... U kojem si odlučila, moram da treniram još više, ali to taj meč? Da, apsolutno. Tada sam ja shvatila da sam ja taj meč verovatno izgubila u glavi, jer fizički je sve tu, niti sam se ja osjećala polomljeno, niti ona mene prebila, da tako kažem, da se tako izrazim. Niti sam ja osjećala da je ona nešto dominantno od mene. Nisam ni ja bila dominantnija od nje, ali to je taj moment gde sam ja shvatila da u stvari da mi se ne bi desio moment da postoje te podeljene odluke sudija, kao što se to sad nije desilo na svetskom prvenstvu. Prosto 5 mečeva jednoglasnom odlukom sudija, mislim da to sasvim dovoljno govori upravo o tome da sam ja tad shvatila da ja moram da budem dominantna. Nije dovoljno da budem bolja. Moram biti dominantna da tih 5 sudija onda ne bi imala dilemu. Jer ako ja nisam dominantna, meni neko mora presudi meč. Zato sedi 5 sudija. Da neko u stvari presudi meč, a nije paran broj da se ne bi podelili. Logično, neko mora pobediti u meču. Tako da sad sam ja otišla predaleko, da se vratim samo na tvoje pitanje. Tada sam ja shvatila da prosto moram da radim i na drugim delovima. Fizički to sve super i naravno svaki dan na trening, tehnički se ispravljaju određene stvari, forma se diže ili spušta, obara, to su stvari koje su deo i mene i trenera, ali ono što je do mene i što ja treba da uradim jeste da ja podignem i taj psihološki moment na viši nivo. Znači da mene ne sme da iznenadi, ja kao pobedim prvu rundu pa me u drugoj rundi devojka iznenadi što je još dala gas. Pa naravno da će da gas, devojka gubi jednu rundu, logično. Znači ti psihološki presudni ili kad trener možda drekne iz ugla, to ne sme mene da poremeti ni u jednom momentu. Takođe, znači pored tog duhovnog, pored tog psihološkog dela, tu je taj duhovni deo gde sam i tu skontala da prosto to je taj naš i takođe iracionalan deo ličnosti koji mora da se digne na viši nivo. Ja sam se za to jest, ajde da tako kažem, okrenula sam se tome, već kada sam se ja preselila u Zvornik, tamo je malo a ja kažem, mentalitet je malo niži u odnosu na Novi Sad, jel? Mirniji su. Da, mirniji su dosta, onako ušuškani su, to je mala sredina, ljudi su preživeli do nedavno, jel? Da, upravo to, imali su istoriju i ratove iza sebe prosto i oni su tu dosta isrčani i jako su topli i drže se jedni za druge i prosto te neke stvari koje sam tamo videla, ja u Novom Sadu to nisam videla, u Novom Sadu 24 časa je mnogo brže prođe nego vam u Zvorniku. Znači, kao da su dve različite vremenske zone. Moja Anđela, dođi ti u Beograd. Na primjer, svesna sam i toga. A neko će reći, dođi u New York ili tako, da. I onda kada sam otišla tamo, prosto prvo što sam videla koliko ljudi zapravo stvarno posećuju crkvu, bez obzira da li je to nedelja pa je liturgija ili nije, ili je praznik ili nije. Onako gledam malo u te ljude.
dobro, i onda sam shvatila da ja na te stvari uopšte nisam ni obraćala pažnju u Novom Sadu, možda isto toga ima u Novom Sadu, ali ja tada nisam obraćala pažnju, jer sam tamo imala neke svoje druge vidike, fokuse, nešto na šta sam se ja tada usmerila i vijela neke svoje tada snove. A sa druge strane, pošto sam ostavila sve po strani, ostavila sam moj grad, moje ljude, moju porodicu, tada posao, master nezavršen, ne znam šta sve, neke svoje navike, rutine, šta god, da bi se opet posvetila sportu i to prosto negde u meni je tada taj, da tako kažem, unutrašnji čovjek, pošto je to apostol Pavle, kaže da svako od nas ima dva čoveka, imamo tog spoljašnjeg što se vide, imamo tog nekog unutrašnjeg čovjeka. Taj moj unutrašnji čovjek je tražio društvo, eto tako da se izrazim. Tražio je tu neku konekciju sa vertikalom i prosto nešto što je meni u tom momentu bilo potrebno. I onda sam ja vremeno krenula da odlazim, eto tako, na liturgiju, pa kao postim sreda, petak. I onda sam se u jednom momentu odlučila kao da ispustim ceo post, da mi je to prvo došlo prvo došlo mi je prirodno, došlo je posjećaj, ništa ja tu nisam kao sad kreće post, sad ja moram i hoću da ispustim. Prosto došlo mi je da ispustim ceo post i to je posjećaj i tako išlo bez problema. Međutim, ono što je meni post doneo, što je mnogo važnije, je taj duhovni moment gde sam ja mnogo mirnija. Te neke stvari mnogo lakše prihvatam, stresne situacije, mnogo drugačije prvo reagujem na njih, ono kad me zadese u momentu kada bi vjerojatno eksplodirala, kada sam bila impulsivna, ili vjerojatno sam i dalje, ali uspem mnogo bolje to da kontrolišem. Pa onda naravno iz te bolje kontrole proizilazi i bolja reakcija na sam taj stres. Prosto to je sve nešto što je meni post tada doneo i određene ljude koje sam slušala, knjige koje sam čitala, gde sam ja tada u stvari osvestila sve to u šta sam ja verovala. I onda kada sama sebi osvestim, onda odjednom zaista u svetu vidiš te dokaze vere. Obično, ljudi kažu kako možda veruješ u nešto što ne znaš, ne vidiš. Prosto kada poveruješ, onda ti se bukvalno razlozi se sami tada nađu. Ipak si tamo u Nišu, uz pomoć kolegi Milana Bigovića, koji je pratio boks i koji je jedan divan čovek. Jako profesionalan. On kako obavlja posao, meni je to. On mene, toliko me izvini što sam te prekinula, toliko me omađija pričom i on se tako napravi fenomenalnu uvertiru da ja posle, kad me pita pitanje, ja već ne znam šta me pita, koliko je mene omađija me. Da. On mi je rekao da je jedan od utisaka bila žena koja vam je spremala hranu u hotelu, koja je imala 2 dece, za koje si ti uvek nalazila vremena. Davala si im dresove, majice, pričala s njima, bez obzira na to što si, mislim, u 3 ili u 4 dana imala svakodnevnu borbu. I odakle je to? On kaže da je time, u stvari ne odakle to, šta sad ti sad da hvališ sebe ili tako, ali on je bio impresioniran time. On je bio oduševljen. Kaže, to je moj utisak. Jeste, ona žena se borila, imala najteži žreb od svih takmičarki i kapa dole svima 5 devojaka koje su osvojile bronzanu medalju i čitavom timu i tako dalje. Ali pričam sad o tebi i o toj situaciji. Kaže, tu je bilo 2 dečica, ona je non stop s njima bila. Pa da, ne mogu da kažem da sam bila non stop, zaista to nije realno, ali prosto kada završim sve svoje obaveze tog dana, počevši od jutarnjih rutina, pa merenja, bukvalno mi se desilo da sam imala 3 dana vezano mečeve, prosto to iziskuje određene stvari, opet određeno neki šablone ponašanja koji, za čoveka koji se ne bavi borilačkim sportovima ili se ne bavi profesionalnim sportom na tom najvišem nivou, nekako nije shvatljivo. Ja znam po mojim roditeljima najbolje da njima nije shvatljivo da ja legnem u krevet, a nisam jela ništa ceo dan. Ali prosto to su neke žrtve koje naš sport iziskuje, jer mi imamo te težinske kategorije i limitirani smo određenom brojkom, jel da? Nekako je, meni je to dolazilo spontano. Ja nisam inače neko koga ćeš zaista vidjeti na ulici da obožava da se igra s decom. Ne zato što, prosto nemam tu naviku. Ja ni u svojoj porodici nisam, to jest u svojoj familiji, nisam imala toliko, braća i sestara koji imaju malu decu, pa sam se ja sa njima igrala, pa ne, zaista nisam, ali meni to nekako došlo prirodno. U tom momentu prosto
kada završim sve te obaveze, prođe meč, hvala Bogu sve je prošlo kako treba, slavili smo i onda prosto pojavi se tako jedno dete, prvo se pojavila ta devojčica koja je toliko slatka. Ona je meni prišla zato što je primetila da imamo sličnu maskicu sa onim malim plavim stičem, i mi smo tako neku priču krenuli i ona se verovatno oduševila, mojim nastupom i mojim ophođenjem prema njoj. Prosto meni je prirodno bilo da ja odvojim 4-5-10 minuta vremena, 15, nije ni važno koliko odvojim, za nekoga ko zaista uživa u mom društvu. Jer kad neko uživa u mom društvu, onda prosto to i meni puni baterije. Bar ja to tako osjećam. A opet s druge strane, da mi neko zaista oduzima energiju i da meni to ne prija, verovatno ne bih ni odvajala toliko puno vremena. Mislim, nije to neko vreme, opet kažem, ali to je vreme da se ja istuširam i legnem u krevet i čačkam telefon u krajnjem slučaju. Koje su rutine, ako možeš ukratko da nam otkriješ, koje su da li ima stvarno toga kao u filmu, nemoj da jedeš, ne znam, pa sauna, pa ne znam, da izbacim... Sve živo. Da. Pa ima, kako ne. Mislim, evo, ja sam neko ko kada se vrati u sport i prije nego što ću se vratiti u sport, od svoje kategorije sam odmicala jedno 7-8 kilograma. Što je dosta. To za MMA borce nije mnogo, zato što se oni mere dan ranije i pritom skidaju mnogo kila, imaju jedan meč u profesionalnim tim vodama i prosto, ili za profesionalne boksere takođe, ali ovdje kod nas u olimpijskom sportu može se zadesi kao što se meni zadesilo i to je normalna pojava da vežemo 2-3 dana i onda prosto nije to baš ni najzdravije, jel, toliko kila skidati svaki put jer ostavlja ozbiljne zdravstvene posljedice, jel, pre svega. Međutim, kada sam nekako došla do toga da kada nismo u tom takmičarskom periodu, ja imam 4-5 kila više, ok je, ali nisam ni ja baš najzadovoljnija, jer opet to je dosta kilograma da ja mjesec dana ranije već polako krećem sa spuštanjem svoje kilaže, a opet sa druge strane mi smo tada u udarnom periodu, tada su sparinzi, tada treba da budem najjača, a ja već tada unosim slabije energiju i ostalo. Međutim, opet kažem, eto, vratit ću se na pitanje na koje ti nisam ni odgovorila, evo sad sam ga se setila, koliko u stvari meni značio moj fakultet za sve ovo. Prosto na fakultetu sam ja dosta naučila kroz određenu praksu i kroz određene neke kurseve sam takođe savladala određene stvari, određene metode, što treninga, što ishrane, to je meni nekako, to me najviše možda i zamađilo na kraju, iako uopšte kada sam kretala na taj fakultet nisam imala svest o tome, gde kada je došao moment da ja treba da odlučim da li ću se vratiti u sport ili ne, meni je lako bilo da ja dođem u Zvornik na 2-3 dana i sada potkovana svojim teorijskim znanjem, potkovana svojim praksom koju imam, potkovana svojim prethodnim iskustvom koje nije bilo najbolje. Ja sam došla kritički da posmatram kako naš trener klupski, Mirko, trenira i vodi trening. Da ja vidim koje su to metode, kako on pristupa sa Sarom koja je u tom momentu već imala, ja mislim, 2 evropske medalje zlatne, sa dečacima koji su pubertetski period, sa momcima koji su već malo stariji, sa decom i onda se ja tu bukvalno došla kritički da vidim i kako će nastupati sa mnom. Naravno, ja sam od sve te dece starija, meni trener prvi vršnjak od svih ostalih takmičara i svega, on je u stvari meni prvi vršnjak po godinama. Da vidim ja, jel, u stvari da li to ima smisla ili nema, jer prosto imam neko određeno teorijsko znanje. To su te neke stvari koje su u stvari presudile to da ja u stvari želim da se vratim u taj sport. Isto tako, kada je sad u pitanju trening, kada su u pitanju ti rituali, kada je u pitanju ishrana i to sve, baš to znanje koje sam ja onda imala i baš ta praksa i to eksperimentisanje moje ranije dok nisam bila u boksu na svom organizmu, da znam kad unosim toliko i toliko kalorija i trenam taj trening šta će da se desi s mojim organizmom. Ja već znam svoje adaptacije unapred i svesna sam da mi kad krenemo da radimo bazične pripreme, snagu i sve, moje telo je tako adaptirano da će vrlo brzo podigne 2-3 kile. Vrlo brzo. Naravno, kad izađemo iz tog dela, on spusti 1-2. Prosto, dosta sam dobro upoznala svoj organizam i mislim da i trener je to u par momenata i video da ja dobro manipulišem sa kilažom bez obzira što zaista imam
4-5 kila više kada nismo u tom takmičarskom periodu, što znam da nisu srećni baš zbog toga. Nisam ni ja, prvenstveno ja sam ta koja mora na kraju da skine te kile, nije niko drugi, oni su više onako zabrinuti kako će se to odraziti na moj performans, ali evo, opet kažem, ako ovo svetsko prvenstvo i moja forma na ovom svetskom prvenstvu nije dokaz toga da smo zaista i oni sa svoje strane i ja tu sa strane malo što sam doprinela svojim znanjem, ako nismo napravili nešto dobro, zaista ova medalja se ne bi ni desila. Daj nam jedan ritual koji, ritual, nemoj da otkrivaš, molim te, neke tvoje tajne stvari, ali nešto što... Ne bih nikada. Da, nešto što, na primjer, to, u vezi sa tom ishranom ili... U vezi sa kilažom na primjer, jednu stvar. Nešto što su, ajde, to su svi verovatno videli, pogotovo naš tim, ali mene na pripremama nećeš vidjeti da ulazim u restoran bez vagice. Ma stvarno? Da, i sad moja najbolja drugarica, koja je također, jedna od dve najbolje drugarice, koja je također u reprezentaciji sa nama, devojka koja boksuje do 70 kg, Milena Matović, ona, znači, to je teror od nje. Ona non stop, nisi izmerila ovo, nisi izmerila ovo, nisi ovo. Sad ja sam neko ko je jako rigidan po pitanju toga kad treba da uđem u restoran i merim hranu, ne zato što je meni to sramota, nego zato što ja ne znam kako je ta hrana spremljena u kuhinji. Da, razumem. Prosto, to mi malo remeti, ali ajde, pomirim se, ja nekako nađem kompromis samo sa sobom u glavi i tere. Tako da, eto, jedna od tih stvari jeste da ja u restoran ulazim bez vagice, to recimo to i jedem 2 puta na dan. To je ne imam više od 2 obroka. Samo bih hteo u jednoj rečenici da mi, molim te, potvrdiš pre, hoću da te pitam milion stvari, znam da ideš na 100 strana i tako dalje. Ja ne žurim, sad samo ovo ti neš. Ali imamo tu društvo koje je otišlo u shopping, Saru i Mirka. Hteo sam da te pitam, samo jedna stvar mi je pala na pamet na koju mislim da je jako važna. Da li si saglasna s tim da mi malo ulazimo u period u društvu kada se nedovoljno ceni obrazovanje i nedovoljno poštuje za razliku od nekog vremena pre, jer završiti fakultet i završiti ga s tako visokom ocenom, to je stvar respekta, to treba poštovati, to nije stvar koju treba umanjivati, ako me razumeš šta kažem. Razumem. Mislim da jesmo malo zapali u taj neki kolosek, da tako kažem, gde se to obrazovanje ne ceni dovoljno. Ali zašto tako mislim? Zato što je prosto došlo je to vreme površnosti. Uhvatim ja sama sebe u tome. Da ne lažem, da ne budem nešto sad kao po strani svega toga. Došlo je vreme površnosti, gde je u stvari važno kako ćeš ti materijalno biti situiran i koliko ćeš imati na svom bankovnom računu. I to sad i to se poistovećuje sa time da li ima to veze fakultet ili nema veze s tim fakultet. U tom smislu. A sad s druge strane, moje neko gledište, svo znanje koje ja imam vezano za, opet kažem, za trening, za rad sa decom, za rad sa ljudima, za rad sa ženama, za tu ishranu i tako da, nisam ja to sve popasala na fakultetu. Zaista nisam. Dosta stvari sam naučila što usputno, što prateći neke ljude za čije informacije verujem da su validne, što čitajući određene neke stvari, što slušajući podcaste i tako dalje, završavajući neke kurseve. Međutim, ono što je meni fakultet doneo i na šta sam ja zahvalna fakultetu, ali i svojim roditeljima, jeste taj aspekt radne navike. To je ono što je u stvari meni najveća nagrada od tog fakulteta. Ni to što sam ja bila student generacije, ni određena poznanstva, naravno to je mnogo važno i obožavam određene ljude kada se sretnem s njima na fakultetu, što profesora, što studenta koji su se otkrenuli raznim svojim stranama, da stanem sa njima i da se ispričam, prosto to je za mene blago, ali ono što je meni zapravo doprinelo u svemu jeste ta radna navika, da ću ja, bez obzira na sve, sesti i naučiti taj predmet s razumevanjem, znači ne na pamet, nego da razumem tu stvar, bez obzira da li to mene interesuje ili ne. To je nešto što najviše cenim od našeg školovanja i to školovanje koje ja imam. Stavila si na Instagramu fotografiju Kobija Bryanta, zbog čega, i pominjala si, a također si negde pominjala i broj 4, Igor mi je malo pomogao s tim u vezi. Broj 4?
Da, 4 evanđelja, 4 strane. 4 četvorke? Da, aha. Da, teorija 4 četvorke. Da. Teorija 4, ajde krenut ću od toga, pošto je baš zanimljiva priča. Teorija 4 četvorke u stvari me vezuje za čas matematike u srednjoj školi i kada smo imali dvočase, često nam se dešava i to naravno niko ne voli. Ja moram priznati da sam volela iz prostog razloga što mi je matematika u tom momentu išla, odnosno ja sam ušla u taj šablon, provalila sam šablon od profesorke i onda mi je išla matematika, pa onda je ona mene malo zgotivila i eto. Međutim, ta teorija 4 četvorke, da, kada smo imali dvočas, prosto da ubijemo malo vremena, nama je profesorka uvek iz neke knjige čitala tako neke stvari gde se u stvari kroz matematičke neke formule ili kroz logiku rešavaju neki životni problemi ili nešto šta god, neke nedoumice ili tako. I baš je bila teorija te 4 četvorke, čitala nama priču kako sa 4 četvorke u stvari možeš da napriš bilo koji broj. I ja sam zaista sela jednom davno, jel? I na papir uzela da sastavim brojeve od 1 do 10. I zaista može. Eto, ja sam uspela od 1 do 10, sigurno sam da može dalje. Znači koristiš sve računske operacije i samo 4 četvorke. Da, 4 četvorke. A zapravo taj post je u stvari vezan za moju drugu najbolju drugaricu i za broj 13 koju je kao svima uklet ili šta već. A eto, mi u tom momentu smo se družile 13 godina i to je bila u stvari moja čestitka njoj za rođendan. Tako da i u stvari 13 ključan broj bio. A što se tiče Kobija Bryanta, prosto taj njegov mentalitet, on mi je kao bio, kao srpski Novak Đoković. Prosto čovek koji, verujem da je imao talenta, ali što tvrdi, nije sve u talentu i taj moment gde je on ceo svoj život podredio tome, ne košarci, nego procesu da on bude bolji košarkaš. Da on ustane u 4 da trenira tada, pa on od 5 do 7, pa onda odmori, pa onda opet trenira. I prosto to je neki mentalitet i to je nešto čime se ja bavim i čime se ja u stvari vodim, gde ja i sada posle svetskog prvenstva, veruj mi da su prve moje misli bile, ok, sad si postavila ozbiljan standard koji moraš da prebaciš. Ja moram da se bar održim na tom standardu, ali u stvari moram da ga prebacim da se ne bi desilo da me na sledećem svetskom prvenstvu nema. Jer ne bih to naravno voljela, naravno sport je nešto što je nepredvidiva stvar, ali voljela bih da uradim sve po tom pitanju da u stvari budem još bolja verzija sebe iz dana u dan, iz meseca u mesec, iz godine u godinu i tako vremena. Dakle, prihvatila si da si svetski prvak? Da na planeti u tvojoj kategoriji u ovom trenutku nema niko bolji na svetu nego ti, da si najbolja u tome što radiš? Si prihvatila? Si počela živjeti? Počela sam da prihvatam, ali baš smo malo čas razgovarali o tome pre nego što smo krenuli snimanje, nisam ja to još punim svojim bićem doživela. Iako sam stvarno neko ko je u svetskom prvenstvu o tome kako ću biti prvak sveta, pričao 6 meseci unazad i sećam se baš drugarica i ja u jednom momentu, baš smo iz Beograda išli za Novi Sad, ja sa koferom, sa brdo nekih stvari, mi idemo gradskim prevozom. I onda smo ušli u voz, pa smo izašli u Petrovaradinu sada, zato što stanica u Novom Sadu nije trenutno u funkciji. I ona mi kaže, ajmo tu, čekam bus. I ja kažem, vidi, ja ne mogu da idem više busom. Ajde, ovo što smo izgurali smo. Seli smo u taksi i neki mlad momak je nas se vozio i sad ona je nosila neki pehar moj sa tada balkanskog prvenstva. Osvojila sam pehar za najbolju tehničarku turnira ili nešto tako. I pita kako se zove, pa kako je to takmičenje, bilo šta je? I ja koji stopa sam rekla, masa svetskog prvenstva. I on kaže, stvarno? Ja rekao, bit će još malo, ali jeste. Tako da, tada mi je bilo mnogo realnije da pričam o tome. Mislim, stvarnije i lakše. A sada već, opet ti kažem, nekako velika je to odgovornost. A to sad vidim. To nisam tam, meni to tada delovalo kao, ja sam svetski šampion, bit ću i pobedit ću sve što treba i to je moj mentalitet. Sada, kada vidim koji je to nivo, koja je to odgovornost, koga sam ja to sve pobedila, kako je to sve izgledalo, nije mi baš kao mirno tlo pod nogama. Sad sam, kažem ti, ja sam sad doživjela to s jedne strane, naravno kao veliki uspeh i kao veliko zadovoljstvo i čast pre svega, ali opet sa druge strane, ogroman teret sam ja sebi na leđa stavila. Ne, naravno, nešto čime ja ne mogu da se izborim, prosto ne bi mi, ni sam Bog to podario i omogućio da ja to na neki način nisam zaslužila ili nisam sposobna da to iznesem, ali
osetim ga kao teret i kao nešto što ću ja sad sama morati da prebacim, sad moram da se borim sama sa sobom da budem bolje od sebe koja je bila pre 2 nedelje na tom svetskom prvenstvu. Da li je najemotivniji trenutak bio taj kada si plakala na pobedničkom postolju dok je bila himna ili? Sigurno da jeste, ali je bio još jedan vrlo emotivan moment, a taj moment je bio kada sam se kvalifikovala baš u finale svetskog prvenstva, jer do tada smo imali 5 poraza. 5 poraza u prvoj sesiji takmičenja, ja sam jedina bila u drugoj sesiji i sad ja sam u sobi, obavljam svoje rituale i u isto vreme pratim naše reprezentativke, moje pre svega drugarice i koleginice iz reprezentacije i one jedna za drugom ispadaju. I sad s jedne strane su to neki neuspesi koje nismo očekivali ili gde stvarno se zapitaš, čak i ja dozvolim sebi, verovatno dozvolim sebi kada je neko drugi u pitanju koji je meni jako drag, da se zapitam za odluku sudija. Ne volim to da radim kod sebe, ali prosto u tim momentima verovatno ta moja emocija i prema tim osobama i prema svemu tome prevlada i uhvatim se za glavu kod čoveče šta ove sudije gledaju. Tako da verovatno je taj moment isto mi je bio težak. Sećam se kada sam došla u sobu, drugarica je ispala 2 dana ranije u borbi za medalju, moja Milena, i sad ona pritom mora i da, nije to da odglumi, ali da, prosto mora da ostavi određene svoje emocije po strani, kao i ja, ne mogu ni ja sada pravim neku žurku i feštu, ja ušla u finale, a meni najbolja drugarica mi ispala u borbi za medalju, a znam da je imala viši cilj, mislim svi mi imamo najviše ciljeve u tom momentu, jer da ako već nastupamo na svetskom prvenstvu, prosto sanjamo o tom zlatu. I onda nekako ulazim u sobu, vidim da atmosfera nije neka, što je normalno, ja naravno prihvatam, gledam da me te stvari ne uzdrmaju i da me prosto ne poremete, jer dolazi dan D za 2 dana, ja moram biti u svom elementu naravno, iako je ona stvarno po tom pitanju uvek kad zna, ona zna već moje rituale, zna šta radim, šta ne radim, ona napusti sobu, ostavi meni prostora i onda ja na tenane, što se kaže, se pripremim za taj meč i prosto uđem u meč pre meča. Već sam u tom fokusu. Tako da, najemotivniji moment mi je bio kada sam ja legla posle tog finalnog meča, koji mi je bio vrlo, vrlo drag, možda i najdrža pobjeda. Možda, nisam sigurna, ali možda najdrža pobjeda, jer je upravo ta predstavnica iz Turske s kojom sam imala rezultat 1-1 podeljenom odlukom, a sad je bio rezultat jednoglasnom odlukom sudija, gde sam zaista ja bila prezadovoljna kako sam odboksovala prve 2 runde. 3. rundu, što naš trener kaže, prve 2 runde ako dobiš ubedljivo 5-0, radi što hoćeš 3. rundu, samo nemojte neko nokautira, nemoj dobiš javnu opomenu i to je to. I prosto ja sad vidim da u stvari nisam, sad sam ja nezadovoljna i time, jer često mi se desilo da izgubim tu 3. rundu jer se opustim. Sad to su recimo neke stvari na kojima želim da radim, ali to je ta psihološki taj moment i ta priprema koja je vrlo važna. Tako da kada sam legla, tada iz mene je tad krenulo. Ja mislim da sam tada više plakala nego na postolju. Vjerojatno, to su 4 zida, pa imam tu slobodu da se pred njom skroz isplačem i ispraznim. I to je vjerojatno plakanje isto moj filter, isto kao i šetnja. Znači, te 2 stvari u paru, fenomenalno. Milina. To, u stvari 3. Slušalica, šetnja, plakanje, može. Šta slušaš? Vidio sam da slušaš i na treningu, nešto sam gledao neke detalje sa treninga. Šta slušaš? Da, često držim slušalice i recimo ja sam baš zahvalna našem treneru i selektoru, što nam dozvoljava da u određenim periodima treninga, da li je to zagrevanje ili onaj krajnji deo treninga, gde često radimo individualno, gde nam dozvoljava da imamo slušalice. Naravno, ja ostavim uvek prostora da čujem sa strane bilo koju instrukciju, ali volim da imam slušalice u ušima, jer prosto to mi nekako suzi fokus. Jer po stvari nemam neko opravdanje, prosto prijem i tako. Mislim da je to sasvim dovoljno kao opravdanje zašto volim nositi slušalice. A šta slušam? Naravno, zavisi od perioda, jer pred meč slušam određenu muziku. Na treningu mi je bitno da pesma ili muzika koju slušam ima dobar ritam, jak dobar ritam, da bude ritmičan, da ne bude nešto sporo, jer prosto i sam naš trening je uvek dinamičan i dešavaju se dinamične stvari i nekako čak i postoje određene istraživanja, recimo za trčanje, gde često ljudi kada slušaju muziku u stvari puste onaj ritam kao u ritmu njihovih koraka.
I to im u stvari, to je ta frekvencija, to je taj ritam koji njima odgovara. Pa tako i ja nešto što ima često promjenu u ritmu, pošto je to kod nas tempa isto. Kod nas je to vrlo zastupljeno u sportu, tako da mi nešto tako i prija. Sada, da ne nabrajam izvođače, stvarno, bilo bi me sramota nekada, ali bitan mi je ritam u tom momentu. Tekst mi je bitan pred mečeve, tada on bukvalno kao da se spremam u boj, to su obično neke naše patriotske pesme, tako nazovem, ili neke etno pesme, ne bih baš otkrivala, pošto imam dogovor sa drugom s kojim baš delim te pesme, prosto to je neka naša stvar i onda te određene pesme čuvam kao blago. Da li je to drug koji ti je rekao nemoj da jednog dana se pitaš da li si mogla da propustiš? Nije. To je momak o momku o kojem pričamo sada vezano za muziku, je dečko koji je tu iz kluba i kojeg sam ja upoznala u stvari u Zvorniku. A to pitanje mi je postavio trener. A trener? Da, prilikom ubeđivanja, silnog ubeđivanja da se ja vratim u sport, pošto sam rekla da i moj inicijalni odgovor je bio ne. Pričamo za Mirka? Da. Mirko Ždralo, tako? Mirko Ždralo, da. Naš trener i selektor. Moj inicijalni odgovor na njegov poziv je bio ne, iz prostog razloga što sam ja imala uvek neki negativan utisak i neke negativne indiciju vezano za taj povratak, verovatno vođenja prethodnim iskustvom i mojim doživljajem svega toga što se ranije dešavalo u mom sportu. Prosto uvek sam ja to gledala, ili su me sudije pokrale, ili, to je moje gledište tada bilo, ili su me sudije pokrale, ili mi je trener tada kriv, ili mi je ne znam ko mi je kriv, svi su mi drugi krivi, samo ja nisam kriva. Evo, kada sam krenula malo od sebe, onda prosto se sama slika promenila, ali da, njegovo pitanje, ja mislim pitanje koje je prelomilo sve, gde mi je obrisao ni 0,001% negativnog nekog motiva za sve to. Za moj povratak je upravo bilo to pitanje. Nemoj za 10 godina, kada tvoje telo više ne bude moglo i kada ne bude bilo dovoljno vremena i kada ne znam šta, da se stvarno zapitaš šta bi bilo da sam mogla, a nisam ni probala. A nisam stvarno probala sve. I onda, šta ću? Eto. Pomoći ćeš Sari Ćirković da se sprema za njen meč u profesionalnom boksu, tako? Tako je. Evo, baš ću iskoristiti ovu priliku da najavimo i to. Sara je naša najtrofejnija bokserka. Ima priliku i ima, kako se zove, zakazan profesionalni meč u Banja Luci za profesionalnog prvaka sveta, profesionalnog šampiona sveta u toj IBA organizaciji. Ja ne znam da li se zna protivnik, ja ga ne znam, protivnica u stvari, ja je ne znam, ali sam ja tu da ju pomognem i iskreno moja čast da budem tu, da ju budem sparing partner i da ju pomognem u priprema i ceo taj proces prođem sa njom. Prosto ja sam neko ko je u stvari zaljubljenik u sve te procese, ne samo u cilj je zvezda vodilja, ali ja zaista uživam u svakom procesu, pa i onim negativnim momentima kada prođu, onda i kada ih ja shvatim i racionalizujem i kada ih shvatim zašto su bili potrebni, tako da ću biti tu da joj pomognem i naravno ići ću tamo da navijam iz sve snage iz prvih redova. Jasno. Igore, hoćeš dati samo, molim te, rukavice da pokažemo još jedan detalj. Naravno, tu je pojas koji je ekstremno težak. Da. Tu je zlatna medalja, ovde je pehar za najbolju bokserku celog prvenstva. Da, pehar za najbolju bokserku celog prvenstva. Evo ga. I pokazat ćeš mi rukavice, ali imam još jedno pitanje za kraj koje ti svi postavljaju, ali ja ću ga postaviti iz drugog ugla. Dobro. Da li ti smeta, u stvari reci mi jednu stvar, da li tvojoj sredini čudno kada kažu da si iz boksa i da li im je bilo teško da prihvate to? Pa više nije, ali je bilo ranije. Sjećam se, pošto sam igrala odbojku, to je jedan fin ženstven sport, što bi svi rekli, iako ja obožavam da gledam mušku odbojku, ona je baš agresivna i meni se to sviđa.
Majci moje nije bilo to najprijatnije, naravno, jer prosto one odmah vide to kao one šljive na oku, poderane obrve i arkade pocepane i sve ostalo. Međutim, kada je majka videla da se ja kući baš ne vraćam takva, retko kad se zaista desilo da imam ožiljak na licu, to što imamo od ožiljaka je iz detinjstva, nije iz boksa. Obično dođemo oderana tu po rukama od čička ili tako nešto, tog nekog grvanja kad se uhvatimo, ali retko kada zaista imam nešto po licu. Tako da prihvatili su, iako ono starije stanovništvo nije najsrećnije, prosto takav nam je mentalitet, za njih to nije ženski sport, da sad ta podela i dalje verovatno postoji u tom starijem stanovništvu, ali opet mislim da smo sada i ovim rezultatima trenutnim i prethodnim rezultatima koje su pravile naše reprezentativke i Sara koja je nama utabala put da krenemo da pravimo rezultate, da smo počeli polako po Srbiji da punimo sale ne samo malom decom nego devojčicama, što je opet odlično za popularizaciju sporta i odlično za to da se boks zaista i ovde digne na viši nivo, jer u svetu mi imamo ozbiljne reprezentacije i države koje su vodeće u ženskom boksu, koje su stvarno nedohvatljive. Za nas koji smo na ovom nivou opet su nedohvatljivi i treba dostići taj standard i taj nivo. Mislim, ova zlatna medalja ne bi to rekla, ali, ali moram priznati da zaista ok, mi smo postavili neke standarde, ali postoje tu još određene stvari koje moraju da se dohvate i da se dosignu, tako kažem. Da pokažemo rukavice. Rukavice su inače baš sa svetskog prvenstva. Da, u ovakvim se rukavicama nastupalo. Znači, bile su sa crvenim i bile su sa roznim detaljima. Prvenstveno su bile sa rozim i sad verovatno ne znam zašto su pravili i crvene, a sve je bilo u maniru 8. marta i dana žena, pošto je na taj dan bilo otvaranje. Ja, super. Jeste, pa onda kao bila je roza boje i čak smo imali neku onu maskotu, isto ptičicu koja je bila sva roza, pa onako bilo je zanimljivo. Prosto, eto, osjećali smo se kao žene u ovom muškom sportu. Da. Kaže mi Milan Bigović da je primetio razliku između muškaraca i žena, da žene kada primaju udarce ne ustuknu, nego napadaju, a muškarci ustuknu kad primaju udarce. Ne znam da li je to istina. Čak smo i nas dvoje, izvini što ja šuškam, ajde neću ja šuškam. Nas dvoje smo isto baš pričali o tome. Ja isti takav utisak imam, mislim, kad krenem od sebe, ali nekako mislim da je to i u stvari više na psihološkom nivou. Jer smo se mi kao žene i kroz istoriju nametali u stvari da se dokažemo kako određene stvari možemo i kako te neke stvari koje narod klasifikuje kao muške stvari, pa muške sportove, pa ne znam ništa, da je prosto ili muške poslove, da je prosto i to nama ženama dohvatljivo i sasvim realno da se mi time bavimo. Verovatno ima i deo one ženske sujete. Ja sam prva žrtva toga, priznajem, i znam pogotovo pred meč, evo, ja ću prva da odam te stvari. Znači, kad dođe moja protivnica, sad obično ulazimo sa različitih strana ili ulazimo jedna ispred druge, znači, to krene ono klasično žensko odmeravanje. Evo, ja ću priznat s moje strane, znači, gledam odmah dres kako je stoji. Meni bolje stoji dres. Ova ima veća ramena od mene, mora da je jača. Pa znaš, to krene tako, vidi kako je, ne znam šta, stoji kapica i ove smiješna klempava ili stavila kapicu iza ušiju, ne preko uši. Sad, znaš, mislim, to su verovatno neke stvari s kojima ja treba da se izborim, ali ono što je najbitnije jeste da zaista ne utiču na mene, ali postoje određene te stvari koje imaju verovatno nekog malog efekta u svemu tome, gde prosto meni je nezamislivo da sada neka devojka koja, lupam, izgleda sitnije od mene ili na sparingu, u sparing kampu, neka devojka koja je niža kategorija od mene da me udari, da mene to zaboli. Pa vidi, da ja osetim taj udarac da je snažan. Ja odmah imam osjećaj da, pošto ja nemam perspektivu koliko je snažan moj udarac, ja odmah imam osjećaj da kako najjači udar od mene. I tu se u stvari provodi ta sportska sujeta i taj ego koji prosto nas tera da budemo bolje non stop. I ne smatram ga lošim, smatrala bih da je to loše ukoliko bi me to uzdrmalo i koliko bi to uticalo zaista na moj performans i na moju izvedbu i samo predstavljanje, ali zaista nešto s čime se izborimo na kraju u glavi. Ja imam te momente i to je za mene normalno. I imam samo još jedno pitanje za tebe. Da li ti smeta malo što pored čitavog ovog uspeha ljudi pominju neke stvari koje su tebi desile na početku života iz karijere i tako? Da li misliš da je to možda
da li je to možda senzacionalistički ili misliš da to je neizbežno? Pa ne smeta mi što se pominje, sve to je prosto deo mene, to je jedna istina o meni i jedna u stvari prelepa priča i opet kažem, ona dodatna puzlica i dodatna moja snaga koja čini mene kao ličnost i koja me izgradila u sve to što ja jesam danas sa svim ostalim stvarima naravno. Međutim, ono što ne volim i što mi se ne sviđa, ajde da tako kažem, je što često moj uspeh bude paravan i bude samo odskočna daska da se u stvari priča o toj drugoj temi. Znaš, nekako na kraju ona dođe u fokus. Ali to je vjerojatno kod onih ljudi koji ne prate toliko sport, koji nisu u tome, koji eto, tu su da bi ispratili neku senzaciju radi, ne znam, pregleda čitanja ili čega god. I onda mi je žao samo što mislim, oni ljudi nemaju vjerojatno perspektivu kroz šta se sve u kampovima prolazi da bi se zaista postao svetski šampion. Nije to... Mislim, ne samo ja kao sam bila u jednom kampu, prošla sam brda, ne znam, sparinga, uspona i padova u jednom kampu i postala sam svetski šampion. Ne, to je mesecima unazad, to je takmičenjima unazad, to je danima unazad, noćima unazad, godinama unazad se to prolazilo da bi se evo to sada desilo. Tako da oni nemaju perspektivu o tome i onda ne mogu da im zamerim, ali zaista mi se ne sviđa kada je ovaj uspeh samo, da kažem, paravan ili je priča ili je neka odskočna daska, da se u stvari dođe do toga šta se meni kao desilo kao malo. Samo to. A sad, što je to njima senzacionalno, mislim, ja sam svesna, to je nesvakidašnje, ja to znam i onda prosto znam i kada sa ljudima pričam o tome, kada su ja tako, mislim, ja se tu izlanem, meni je to, zato što sam ja živela s tim, pa meni to normalno. Mislim, živim s tim dan danas, jel te? Ceo svoj život to je deo meni i ja to ceo svoj život i znam. I onda je ja nekako nastupam, imam takav nastup da je to i svim drugim ljudima normalno. I onda kada čuju, to im je nesvakidašnje i često imaju onaj moment. Ajde da ga tako nazovem, ne znam kako bi ga nazvao. Nije to ni sažaljevanje, ne znam kako bi ga stvarno, niti tu mene neko sažaljava, niti što, ali prosto ne znam kako da odreaguju, pa je taj, ili, znaš, ako malo se iznenade kao, ali tužno se iznenade kao, stvarno, i onda kao nisam znao, pa se ja mislim da neki ljudi prispituju, krenu od preispitivanja šta su meni sve rekli pa do svojih životnih odluka, da nisu slučajno negde to provukli kao, ali ja sam prosto neko ko je šaljiv na taj račun i to je nešto što opet kažem, to je deo mene i nije tu, meni tu ništa nije senzacionalno. Sad to što je određenim portalima ili određenim voditeljima senzacionalno, prosto postoji više cilj za svega toga, to je da čitanost bude veća i sve ostalo. Naravno, nije meni problem da pričam o tome, ali ne volim da je to u fokusu, jer zaista nije. Jer da nisam postala svetski šampion, ni to ne bi bilo u fokusu. I onda šta bi se čitalo? Ne bi ni postojalo. Samo to. Želim ti da još mnogo puta budeš svetski šampion, da budeš bolje u svemu što radiš, da budeš bolji čovek, da budeš uspešnija. Želim ti bar još 2 olimpijska ciklusa, želim ti da pomogneš Sari mnogo i mnogo sam ti zahvalan na svemu i na vremenu i stvarno kapa dole za sve i mnogo poštujem to što si završila fakultet, što si se vratila sportu, što si dokazala da možeš i kao žena uspela, ne čak ni u ženskom sportu, nego kao žena uspela u društvu, u sportu, sve da objediniš uz sve to što je nosili ti izazovi sa kojima se susretala i odustajanje i vraćanje i tako da... Šta da ti kažem, hvala ti na svim ovim rečima, ne znam dakle bi prekrenula da ti se zahvaljujem. Nemoj, samo ništa, ne treba ništa da me... Ja hvala tebi i hvala ti u ime svih. Da će Bog da se to ostvari i da svi mi kao tim, zaista smo se sad lepo tako formirali, jedna fina energija je tu i da zaista iz te pozitivne energije i atmosfere izrune još veći rezultati nego što smo sad napravili. Sad jesmo, što ljudi kažu, ispisali smo istoriju. Ja mislim da smo stavili samo naslov, ali to znamo mi koji smo u toj reprezentaciji. Uspeh je najbolja osveta. Da. To sad osjetim. Da. Hvala ti mnogo. Hvala tebi, hvala puno. Hvala. Bio to razgovor s Anđelom Branković, svetskom prvakinjom u boksu i eto, hvala do sledećeg gledanja. Pozdrav, ćao.